Ja ne mislim da je Anita... Čekaj, samo sekund. Da je Anita zaljubljena u mene, držim, mislim, nisam promenila mišljenje od nominacije, od svega što sam joj rekla. To ona zna. Prosto, eto, imamo tu neku, a mogu slobodno kažem, seksualnu privlačnost. To nikad nisam ovaj, kod nje porekla, niti osporila da se, da eto, imamo. I zato se negde i uvek vraćam. Tako da, lepa mi je, zgodna mi je, ne bih puno da kad komentarišem. Kad god opraš me i srce, znaš ovako? Okej, okay, više je to konstatacija nego pitanje, tako da, ne mislim tako. Mislim, nije da ne mislim, nego ne mislim da je Anita ima neku preteranu ljubav prema mene. Anita? Ja se slažem sa gledalcem. Njoj srce sad radi, je to nije. Ivane, htio si da dodaš nešto? Samo kratko, matura zna da ja ako imam neku potrebu da je kažem ovako sa strane, kažem. Ali ono što se desilo sinoć i... Imam neko svoje mišljenje koje neću odmah da iz... Ono, imaš legitimno pravo. Legitimno pravo, apsolutno, i neću da spinujem priču, nego ću direktno da je kažem. Mogu da čujem se? Ja mislim da je Matora zaljubljena u Anitu. Ali beži od toga, beži od upire se i onda. I sve ovo što je uradila sa Šarmen govori da je ipak to tako i Matora samo beži od toga. Plaši se zato što je možda ona klinka i da je nezezne, da ne povredi ona, da ispadne budala. To je Mića danas sve rekao. Da, ali ja, apsolutno, ja sam to sam pomislio danas u krevetu, to je jutros kad sam došao, nisam imao priliku kome to da kažem, niti imam potrebu. Onda je Mića to izgovorio, ja sam rekao da, 100% sam siguran i evo sad po njenoj reakciji ja vidim da je to tako, zna kakva je Matora. Možda ona još to ne prepoznaje u sebi ili bez. Sebi prvo da prizna. Da. Kad nije, ona sa Šarmen u odnos svađa se sa nekim ovdje s Bilalom ili s kim oko Anite. Da. Tako okay. Da, za sad toliko... Pitanje za Terzu. Opa! Opa, Đurđo. Dođi ovdje da straši su, sada te čujemo. Da li misliš da je u redu prema Valentini da toliko hvališ Anu Spasojević, ističeš je kao posebnu? Zašto... Zašto onda nju nisi pokušao da smuvaš? Pa ja sam pokušao, ali nije uspjelo. Ne, ovaj, što se tiče... Magarić je pobjegao u tomu da što se tiče Ane, ja sam nju, ovaj... Namesti bubicu. Prvi dan kad sam ušao ovdje, rekao sam da mi se ona sviđa. Ovaj, i jednostavno tad me bila poremetio, on je ušao i ona imala tu neku... kako se zove, emociju prema njemu i ja sam se sklonio, nisam teo ništa tu. A ja ću međuvremenu ošišao, da se oporavlja. Dobro, pusti ga da kaže. A što se tiče Valentine, ništa, nema tu ništa. Ali u redu to prema Valentini da toliko hvališ onako transparentno Anu Spasojević, a Valentina, eto... Pa šta radim, Darko? Ana mi se sviđa, ja moram da... Tamo kada žvaće biber ima fali. Nemam toga ništa. Valentina, ja te razumijem s ovim Borisem. A šta fali Valentini? Pa ne fali ništa, rekao sam ne... Darko, Darko! Jednostavno mi se ova devojka sviđa i to je... Dobro. Ne falio ništa, majke mi, samo što je to... A je zadrta ova Ana Spasojević. Katastrofa. Ne, popušta polako. Bolje. Strašno. Valentina, kaži ti. Ma bolje što mi se sviđa Ana Spasojević, ništa, nemam komentar. Šta, misliš da takav tip zaslužuje nekog poput Ane Spasojević? Ne, mislim da Ana Spasojević ume da voli, mislim da bi mu Ana Spasojević dobro legla. I u vezi i odnosima, mislim da ona ne bi pravila frku oko nekih gluposti koje on radi ovdje sa Slađom, sa ovim ostalima i to je to, nemam što da komentarim. A ti je krivo što te nekako... No nije. Onako šutno. Pa nije da mi je krivo, nego jednostavno, eto, mislim da je u pravu što je rekao da moje godine ne pristaju njegovim godinama i to je to. Nemam komentara. Ok, pitanje za Sanu. Da li si Dragiću ispričala sve ono što si rekla Ani za vrijeme?